S obzirom na to da uvek obeležavamo sve dane iz prirodnjačkog kalendara, danas smo posadili 17 srebrnih tuja, 1 kesten i 5 sadnica ruja na igralištu koje smo otvorili 5. juna na Svetski dan zaštite životne sredine, rekla je predsednica Saveta za prirodne resurse, zaštitu životne sredine i održivi razvoj gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju Nela Cvetković. Ovo dečije igralište smo tada zajedno sa ovim komšijama uredili ovako, bio je jedan degradiran prostor, postavili smo i te klupe i kante, takođe sada uvodimo vodu, bit će postavljena jedna česma već sutra, tako da će moći ove tuje koje smo sada zasadili i to drveće da bude polivano. Biće postavljen jedan reflektor koji će osvetljavati ovo igralište, pa će moći i deca i to u večernjim časovima da se ovde igraju. Dosta nam je pomoglo javno preduzeće Vodovod, uvođenje vode, javno komunalno preduzeće, zato što će sve ovo žbunje, ovo što smo sada očistili, oni imati obavezu da odvezu. Takođe, Zavod za urbanizam će osvetliti ovaj prostor. Cvetkovićeva je dodala da je sadnja novih stabala na igralištu mali doprinos protiv zagađenja vazduha, posebno jer je zbog paljevina koje su se desile u Pčinskom okrugu poslednjih dana bila povećena koncentracija azotovih oksida u Vranju i tri puta veće od dozvoljenih granica zagađenje na teritoriji grada.